Evo, približio se dan da pokažu šta su radili, šta su vežbali, šta su naučili. Prema prisutna, vidim kod neki, znoje se, znači ono... Je prisutna? Nije, kažite, braće. Maksimalno. Maksimalno. Dobro. Danas nam je u komisiju došao Igor Mandić, crni pojas, četvrti dan, jedan aplauz. Znači, mi ćemo danas gledati šta vi radite i daćemo konačnu odluku na kraju. Redu? Minu! Glave je počinje zdravo! Zdravo! Ajmo, raširi se!